piše, kad sam rekla i predložila da se peva narodna muzika, idiote. Ova devojka peva 15 dana. Peva 15 dana ova devojka, vidiš ova devojka. Nas dvoje smo imena i prezimena. Peva devojka narodnu muziku. Ona neće pjevati, neće na predstavu, zato što ona nije pjevačica, ona je maneken. A to što ti ne daš kaj da pjeva zbog svojih dubokih kompleksa, mi to nećemo dozvoliti. Jes, u pravu si. Tako. E, sad ti rekao jedino... I slađa ne može biti pjevačica jer što Bog nije dao... Kaja, Kaja Budalo ne peva narodnu, nego peva to što ste rekli. Pjeva će narodnu. E, to što si rekao. Od veliko vrata će pjeva i narodnu. Svi budale. Mogu ja da ostanem na popu, tu sam ono. Da, da, ok, dogovorili smo ovo. Ovaj mikrofon, ja sve je bilo. Ej, budalo jedna. Ne, pa neće, ja jedna. Ja imam komplekse, jebem te usta, razbit ću te sad ko i idem kući. Eto kako što ću te zgaziti ovde, budalo. Nemoj da me vređaš, već 5 dana me vređaš, ćuti. Pokupit će te u kovarima. Koga? Ne seri. Ne seri govno jedno otrcano, matoro, nemoj da me vređaš. Sada ti volim te, sad ću ga izgubiti još, još. Pa ti si budalo, evo, lako, znači, ben, sve, budalo. Može da bude, nije tu bitan ben što ti teš, koje ona rekla, slađi ili lepo. Na koga da budem ljubav na mamu tijeme, sad ću te ubijem onda. Ben će biti onakav kakav treba da je. Jeli bre, šta sereš ti već? Šta sereš ti stalno, bre? Zašto me vređaš, bre? E, veliki brate, molim te obezbeđenje, zovni. Ako nećeš da vidiš ovdje... Ma daj, na seri bre, budalo. Nemoj da me vređaš više, prestani. Jednom mi uzmeš još usta. Jednom. A to si sama pokazala, nisam stala ja to me jednom radio, još čači, budalo. Da neko traži da manekenka pjeva s onim frljavim pjevanjem, to samo može neko. Zato što to dete ne da peva od... pjevaču da pjeva. Ja ne dam. Ti ne dam. Kako ja mogu da zabranim? Da ona pjeva narod. Nije bitno šta. Ona neće pjevat ništa. Umjesto mene je budalo da peva. Mi treba velikog brata da zadovoljimo. Pa zato što peva dete dobro, umjesto mene peva Kaja se izjasnila šta će da peva. Lažeš da misliš da ona pjeva dobro. Ona pjeva amaterski kao svaka djevojka u Beogradu. E, budalo. E, budalo. Samo se ti dokaži ovdje. A to što sam ja... iskompleksirala u odnosu na Kaju, to si ti stvarno... Ja sam sada menadžer. Ma ti si k***ac od ovna. Ako postanem izvođač, ona će biti izvođač. Ti si k***ac od ovna. Ok, vidi ovo, Bitcoinu, znači?